Nova godina je prošla, jelku nisam kitio, ali sam jelku sklopio od elektronskih komponenti. Da. Inače, ovo je trebalo da stigne decembra, još prošle godine, negde sredinom, i trebao je biti novogodišnji giveaway, ali eto, to se nije desilo, paket je stigao danas, 6. januara, a inače naručeno je tamo negde u novembru. Ali eto, zato tu je srpska nova godina, i eto, bit će giveaway za srpsku novu godinu, ali o tome ćemo malo kasnije. Inače, ja sam očekivao da je ovo dosta veće, ali baš je malo, znači, ko jedna šolja, tako da kažemo. Znači, diodice, otpornici, tranzistori, kondenzatori, sve se to lepo sklopi. I onda ovako lepo sija, može radi naravno na baterije, može preko USB-a, tj. Preko bilo kog punjača da se priključi na računar i da svetli ako nećete na baterije. I sada ćemo ovo da sklopimo i kasnije ćemo malo da pričamo o giveaway, tj. Nema šta da pričamo, napravit ću jedan upitnik i popunite upitnik, koga ja izvučem taj dobije, ali kazat ću vam kad je izvlačenje. Pa hajde da počnemo sa sklapanjem, ali pre toga da pogledamo komponente. E dobro, znači kao što možete vidjeti, jelka nam stiže u ovakvoj jednoj kesici, znači tu su otpornici, svi bukvalno potrebni delovi. Jer sad da bi ovo sklopili, naravno obavezan je i alat, a sada ću vam pokazati šta je sve potrebno. Kao prvo, potrebna nam je lemilica, e sad po mogućnosti kvalitetna lemilica sa dobrim vrhom, znači vrh da je sjajan uvek. Naravno, potreban je i kvalitetan kalaj, znači to je, ja mislim, glavnije od svega, najglavnije kalaj, znači s nekim lošim kalajem teško da ćete moći da zalimite, ja koristim ovaj SMA i odličan, evo već jedva i da ga ima. Pasta za lemljenje, pa ne treba, ali čisto ono možda. E sad tu su jedne sečice, doduše ovo nisu sečice, već ajde da kažem klešta za rezanje noktiju, ali može da posluži za podskraćivanje pinova otpornika kondenzatora dioda, znači zato može da posluži, jedan odvijač će nam trebati i jedna klešta za skidanje izolacije kako bi blankirali crveno-crni provodnik. Pa da otvorimo kesicu, da razvrstamo sve elektronske komponente gde šta treba, šta kojim redosledom lemimo. Znači ovo za mene uživancija, moram priznati. Dakle, tu su dve štampane ploče u obliku jelke koje se sastavljaju jedna u drugo i sve je lepo napisano belim slovima gde šta ide. Tu je postolje, držač za baterije, USB kablić za napajanje, možemo koristiti bilo koji ispravljač 5 V ili jednostavno preko računara. E sad imamo tri vrste otpornika i jako je bitno da znamo gde će koji biti zalemljen. E sad kako bi znali koji je koji, poželjno imati merni instrument ili ko zna preko boja da ih izračuna još bolje. Znači imamo 6 komada od 10.000 ohma, imamo 6 komada od 1000 ohma i 1 komad od 2000 ohma. Zatim 6 komada kondenzatora, 47 mikrofarada, 16 V. Zatim 6 komada tranzistora oznake S9014, DC konektor i prekidač i 37 komada RGB LED diodica. Pre nego što krećete sa lemljanjem, savjetujem da sve LED diode proverite mernim instrumentom kako ne bi kasnije došli do nezgodne situacije jer je redna veza u pitanju. Iako jedna ne bi radila, ne bi radilo ništa. Krećemo prvo sa lemljenjem otpornika, znači na štampanoj ploči označeno je sa R, nadam se da to ne treba da objašnjavam, znači ovdje kao što možete vidjeti R1, R2, R3, 10K, znači da treba da ubacimo otpornik od 10.000 ohma, imamo 6 komada, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, znači tu idu otpornici od 10.000 ohma. Znači kao što možete vidjeti, ove dve štampane ploče nisu iste. Na oznaci R7 ide otpornik od 2000 ohma, jedan jedini otpornik, znači njega ću prvo zalemiti kako nas kasnije ne bi zabunio slučajno, znači njega ovde lemimo. Iako nije naveden otpor, ali ovde ide otpornik od 2000 ohma, jer uputstvo nema, ali ja već znam jer sam sklapao gde šta ide. Znači dobro zapamtite, jedan jedini otpornik na najvišu tačku. Sa druge strane samo iskrivimo ovako i kasnije ćemo da lemimo i ovo posle odsečamo. Zatim idemo dalje, uzimamo otpornike od 10.000 ohma, boje su brown, crna, narandžasta, zlatna, 6 komada, 3 ide na jednu štampanu ploču i 3 ide na drugu štampanu ploču. I to je to, znači kada smo ove otpornike ubacili, ostaje nam još 6 otpornika i ostaje nam još tačno 6 mesta gde treba da ubacimo
ovih 6 otpornika. Nijedan otpornik nam ne sme ostati i eto kako to treba da izgleda kada je sve ubačeno. Naravno, sada ću da zalemim deo sa otpornicima, pa idemo dalje. I počinjem sa lemljenjem, znači lemimo samo tamo gde su izbačene ove žice. Znači nikako ne pored. Sada sve ove pinove višak odsečemo naravno sečicama, znači nema potrebe da viri, svaki jedan. Eto ga, idemo dalje. Sada ću da zalemim kondenzatore, nemojte da vas buni ovo 22 mikrofarada, ovde 47, eto takvi su. Znači kao što možete vidjeti imamo na svakoj ploči po 3 mesta, znači 6 komada ukupno. I označeno nam je plus kraj gde je. I na kondenzatoru je označen minus kraj isprekidanom linijom, to jest ovo sivo ode, tako da eto znamo kako ide. Znači ubacimo i nakrivimo na dole. I evo kako treba da izgleda, znači ne smemo pobrkati plus i minus. Potrebno je još da zalimimo 6 tranzistora, znači 3 na jednu štampu i 3 na drugu štampu. Lepo nam je označen u obliku polukruga kako oni naiđu, znači ne možemo pogrešiti. Znači samo bocnemo sve 3 nožice da se krug poklopi sa tranzistorom. I što se tranzistora tiče, to je to. E sada kada su sve ove komponente zalemljene, preostaje da se zaleme još i diodice. E sad kada lemimo diode, jako je bitno da ne pobrkamo anodu i katodu. Znači mora ići redom anoda, katoda, anoda, katoda, anoda, katoda. Znači kao što možete vidjeti na štampanoj ploči nam je to označeno jednom zvezdicom. To je nam je u stvari minus kraj ili ti katoda. Tako da možemo da počnemo. Znači ako vam je lakše tako, kraći kraj ide na zvezdicu. Znači zapamtite to, kraći kraj ide na zvezdicu. Znači ne skroz, gurnemo do ovih graničnika i iskrivimo samo ovako. Znači kraći kraj diode ide na zvezdicu. Iskrivimo, opet kraći kraj ide na zvezdicu, do graničnika iskrivimo, ponovo kraći kraj na zvezdicu i tako u krug. Evo jedan red je gotov, naravno drugi kraj iskrivimo kako ne bi diodice ispale napolje dok ih ne zalemimo. I tako još puta 3. I evo ova kompletna štampa je gotova, sem što još uvijek nije zalemljeno, ali sad ćemo. Eto ga, to je to, prva štampana pločica je u potpunosti gotova, znači sve je fino zalemljeno, kasnije vi ove diodice ispravite ukoliko su iskrivljene. E sad, na drugoj štampanoj ploči isto lemimo, znači kraći kraj ide na zvezdicu, kraći kraj ide na zvezdicu i tako u krug i ne smemo pogrešiti. Ostaje nam još dve diodice koje kasnije dođu na vrh, naravno kada se sve ovo uklopi, ali ja ću to na kraju da uradim, sada ću postolje da sredim. Znači taster treba da ubacimo ovde, eto ga, i DC konektor, on nam ide preko puta. Ne smemo nikako između kratak spoj napraviti. Sada je potrebno ušefiti ovaj nosač za držač od baterije, znači imamo dve rupice ovde, ali pre toga moramo proturiti minus i plus provodnike, plus, znači
znači on mora da najde tačno na rupice. Dobijamo dva šrafića, znači proturimo šrafove. Matica s druge strane, inače matice dobijamo i šrafove. Ja tu uvek dodatno volim da stegnem. Višak odsečemo. Znači ja sam umeđu vremenu blankirao blankiricama i samo proturimo tu gde piše plus i minus i zalemimo s druge strane i postolje je spremno. I došlo vreme da se sve sklopi, znači kao što možete vidjeti sve nam je strelicama označeno ovde plus plus, tako da ćemo ovo da bocnemo samo ovako. I sada samo ukosu je potrebno drugu štampu ubaciti, isto plus kraj nam se mora poklapati sa ovim plus krajem ovde. Ako smo sve dobro zalemili, znači ne sme nigde da zapne, niti ništa, već mora jednostavno iz prve da legne, kao u mom slučaju. E sad, kako bi kontakt ostvarili, potrebno je naravno ovde zalemiti na sva četiri mesta. I ja ću na vrh još zalemiti jednu diodicu, nema potrebe za dve. Znači minus kraj nam je kraći, dok nam je plus kraj duži. I ovako nakrivim na gore i to će biti odlično. I ovde između štampi možemo pojačati lemove ako hoćemo. Sada ću da ubacim batere i da vidim kako jelka radi. Eto ga, još jedna jelkica je osposobljena. Jelka radi i na ispravljaču isto, sada ćemo i ovu drugu da uključimo. Eto je i malo mrak da vidimo situaciju. Na prekidaču samo isključimo kad ne želimo da svetli. Posle nekih sat i po vremena sklopio sam jelkicu dok sam sve snimio detaljno, ja sam se potrudio da to bude detaljno snimljeno pošto električnu šemu nisam dobio, ni ne ide električna šema, inače ja sam ovo kupio namerno kako bi napravio giveaway. Trebalo je stići pre nove godine, ali eto šta sad bit će za srpsku novu godinu. E sad, što se tiče ovog giveawaya, znači šta treba da uradite, znači popunite upitnik, kod mene nema lajkovanja, nema ono, šerujte da molim za lajkovanje, ništa, znači samo popunite upitnik, stavite link vašeg Facebook profila, sve će biti dole, broj telefona ako hoćete da vas pozovem. Ne šaljem van Srbije, znači samo u Srbiju šaljem. E sad, imate da birate da li hoćete sklopljenu jelkicu ili hoćete ovako u delovima da se vi igrate, znači to kad ko bude osvojio imaće da bira kako hoće, eto. Ko voli da se igra s elektronikom, što da ne bi sklopio. Što se tiče izvlačenja, izvlačenje će biti u sredu 18. je sreda beše 18. Da, u sredu 18. tako nekde u poslepodnevnim časovima oko 5 sati ćete znati ko je dobio. Da bi eto do 13. stiglo to neko, možda neko hoće da pokloni nekom ili tako nešto. Tako da eto, to je bilo to, nadam se vam se svidio ovaj klip, vi napišite u komentarima šta mislite o ovoj maloj jelkici. Mada ja sam očekivao da je ovo dosta veće, ali kad mi je stiglo iznenadio sam se koliko je to malo, eto. Ali dobro. Tako da eto, to je bilo to, hvala vam što ste pogledali ovaj klip i vidimo se nekim od narednih klipova. Veliki pozdrav!